More than cheesecake, Floyd. Huh? Ah, yeah, because I wanted to tell you story. Oh, devojko, odkud ovo, majke? Ko je to mogu postati? I šta ćeš onda? Staviš presence ovde. Nosimo ga mi. Hajde da ga nosimo, koji to hit bio. Nosimo ga. I ono imamo presence. A jevo. A? Zamisli. E, to su iz 9. znači da ne možda se proba, ali. Nemoj da ga skraviš, ne diraj ga. Ma rokaj ga. Nosimo ga, nosimo. Da. Ono je spremno za ovo. Evo, Maju, majke, više zola, neko poslao. Neko prase poslao meni, majke. Kogoda je, hvala mu. Komo se ovo poslao? Ne znam. Ne, sigurno mama i Saša Pekin. Ko ti pada na pamet? Vladimir? Dobro, mogo bi, ali dobro. Pa i on baš iz Crne Gore prazni. Ne vjerujem da bi njegov unio. A ovaj, znaš ko je, ovo Maradona i Maraš, oni su rekli za rođena da će mi poslati. Možda su Ivica i Saša. Čekaj, gdje je čestitka? Čestitka je tamo ona. Ne možeš neki pokloniti. Pa ja nemam iz čega da jedem. Pa nema, nema. Rodnji, svidi ovo, majke. Dođe vam, idemo. Govu, poslao mi ljudi prase. Šana. Govu. Boki! Boki! Vidao, vidi se, vidao. Vidao sam prase. Je moguće? Vidao ja, pa ne ja, kako sam na zemlje. Šta je moguće, pa to je. Ha? Cigare, tebi prase. Ne zajebavaj. Tam bio sam blizu tvojih us. Pa moment, teo da jebote, čovjeku stiglo na Božiću prase, Miljana. Čovjeku stiglo na Božiću prase, druži. Kome? Pa meni. Evo. Da. Na Rajsku ga nosimo. Da. Tamo imaš, da ga niko ne djera, i sjetio sam neko i donosim. Ja možeš vjerovat to, Ana? Je si vidjela? Poslao mi prase, neko je svedio, sve mu meni poslao. Ne znam. A i cheesecake mi, i cheesecake mi je sumnjiv. A, misliš? Možda je naš. Ne mogu vjerovat. Šta piše na kolačima? Sauer! Odmah! Vidovo, bratko. Vidovo, prase mi neko poslao. Vidovo, majke. Majke, vidovo, sve zola piše. Gledovo, prase, gledovo sve šta stiga. Sad... Ne mogu vjerovat. A? Kuže, keva, vidu pik sa ovaj. Da. Keva te pozdravila su čestici i rekla je, to je za čalo, ide su moj čalo, božao tu, to je tu. I rekla je da pozdravila tebe, ne znam da podeli s taj milima. Ovo je za njegovu dušu, pa posle kad budemo. A ja, baši, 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 baši. Ne, ne, nemam tatu, pa mama naprila tu, tu koju najviše voleo. I plazma tu, tu. Ovaj, pa pozdravim mi ostalo njega i par ljudi još tu, pa da podelimo iz njegovu dušu posle. Super, hoćemo, hoćemo, hoćemo. Ale to na kodi poslo prase. Ne mogu vjerovat. Hajmo vamo kod prase, treba sedimo. Hajmo.